Mohamed The Big Boy, ono što sad snimamo je Rage. Igramo misiju, to jest misiju. Igramo DLC zapravo, ali to je jedna misija koju ćemo da odigramo na više lokacija. Igramo DLC Sewers, to je free DLC koji se dobio uz igru. Tako da, krećemo. Samo gledam da nisam uključio recorder. Ok, znate da smo već jednom pronašli ovde jedan Sewers. I verovatno kod ovog lika treba da preuzmemo misiju. Sorry, čekajte. Evo ga ovdje zapravo. Ok, odmah ću na početku da vam kažem da meni dalje stoji ova misija. To je ona posljednja misija kad treba da uđemo u onaj deo da podignemo taj beacon ili šta već, otkud znam šta je. Sve u svemu, meni dalje stoji ta misija, zašto kada se završi igru išao sam na continue samo i meni se automatski vratilo na save ispred ulaza u to postrojenje, zato što ne može da se izađe, to je to tuste. Tako da meni dalje stoji ta misija, tako da znate da sam ja to završio već. Mi idemo ovo da radimo ovde. Okej, to je to. I idemo, enter the sewers. Okej, ne znam gdje tačno treba da se ide, ali uplaši me čovječ. Okej, ovdje bi otprilike treba da uzem bolje sačmu. Mislim sam ih sve pobio, nisam. I ovdje gore bio jedan leš koji nisam lootovao, tako je. Znači da ima dosta za iteme ove koje poslije mogu da prodajem. Ovoj junk. Ne znam odakle. Okej. Moram što ne znam kuda treba da se ide. Da, verovatno tamo treba da se ide. Da. Okej. Vidim. Okej, ima 9 lokacija od ovih kanalizacija, tako da će ovo biti verovatno dio se od 9 videa. Jer, why not? Ili ko zna, možda i od jedan video, sad ćemo da vidimo. Izgleda da će biti možda i jedan video. Zato što ako je ovako... Ako je ovako brzo, koliko? 4 minuta čovječe za jednu. Tako dajmo da vidimo još neke da odigramo. Znam lokacije gdje su otprilike. Znači tu je izlaz. Okej. Idemo na sljedeću lokaciju.
Zapravo ću po dve da radim. Silazi dole. Ovuda ne može. Okej, ali se stvorio. Okej, ne znam da li treba tamo. Okej, dvoje jednim metkom, okej, to je s jednom sačmom. Da, ovo je koliko vidim, uglavnom samo za loot. Nema ništa konkretno. Evo ga, i ovo smo sad kompletirali. Okej, tamo smo bili, to nismo uzeli. Ovdje nismo istražili da imamo šta ima sve. Ovdje nisam bio. I tu je izlaz, okej. I ovu smo završili. Idemo do treće. Gdje su mi kola, čoveče? Da se prisjetim gdje su. Ovdje nije, da. Da, ovdje pravo je. Ovdje pravo, ovdje pravo. Evo ga. Sewers. Okej, ajmo idemo na ovu stranu. Shit! Prošto ne vidiš, je li ima tu još nešto? Nema. Još si zagledao, brate, fora, ne znam da li treba tu da si ide. Opa. Ne, nema, nema, nema. Shit. Okej. Tuda ne može da se izađe, okej. Evo ga ovuda. Ne, tu mi je izlaz, okej. Okay.
Ovuda je onda. Evo ga ovdje. I to smo završili. Sad možemo da izađemo. Opa! I izašli. Okej, evo bi ga vozilo. Fora što ne znam lokacije svih. Mislim da znam lokaciju za još jednu i to je to. Koje se ovdje nalazi. Ali ne znam lokaciju za sve. I... E, pa ovo je onaj drugi deo. A. Ok, izgleda je sve povezano. Tamo ima nešto. Jebote, pukao sam ga, brate, dole u međunožje. I on je i dalje živ. Ok, tu da ne može. Ne može ni ovuda. Pa čoveče. Okej, i ovu smo. I to je to, izlazimo. Kola su mi ovdje. Ok, znam da je u onom pravcu negdje tamo, ali neću napraviti pauzu ovdje, već poslije, samo ćemo ovdje samo poslije da secnemo. Znači, sad ću ja da vidim da bacim pogled na netu gdje se tačno nalaze. Još ostale, koliko smo, 4, ima još 5. Još ostalih 5. Tako da... Wait a second, ili ti pričekajte sekund. Okej, ljudi, znam gdje su još 3 lokacije. Pošto na ovom ovdje, na ovoj mapi ovdje ima još 3 lokacije. Poslije idemo na onu drugu mapu. Gdje ima još 2. Tako da... Idemo sad ove 3 ovdje da sjebemo. Pa ćemo onda na onu drugu da odemo po još 3. Po još 2. Fuck, zbunio sam se, ovdje još 3, tamo još 2. Da. Tu. Thank you.
Ovdje. Okej. Ovdje je zaključeno. Zaključeno. Ima dosta stvari tu. Idemo dole. I veliki put ovdje. To je dugačak. Čuj, mene je velik. Fuck, nismo srušili, čeki. Onda je dole, negdje ovdje je povratak. Znači moram se sad vratimo. Opa! Počeli trubači kod mene ovdje. Ovo vidite, ovo nisam. Ok, mutirao sam bio malo mikrofon, ali i dalje se čuje. Da, čuje se dosta. Opet ću mutirati, čisto da znate. Ipak moram da pričam, jebi ga, bilo bi retardirano da samo ćutim. Ok, ovdje je jedan. Evo ga. Prvo što reći, imati municije. Više. Tako da. Ok, ja bi trebalo se spustiti dole. Što ovdje ne vidim ništa, oh shit. Okej. Leo, vidiš da nisu normalni. Bože, stoji pored mene i gleda me. Koliko je sati već kod mene? 10 sati nešto, 10 sati ujutru. Strašno, Leo, vidiš.
Odjednom, nenajavljeno, samo odjednom puknuli. Vuf, tu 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 tu, si videla, probudili te. Oj, moj pas još spava, ima slika na Instagramu, stavio sam kako spava na mojoj majici. Odnosno, gleda mena. Pripremio se da spava. Okej, ima na dole da se ide. Verujem da tu dole je zapravo izlaz. Ali, a mi nismo ovde sve istražili. Zapravo nije ovde. I ovdje ima nešto, ali ne može tuda da se ide. Da, mi smo ovuda došli. Ali tako, Leo, ovuda smo došli. Da. Ovuda smo, Leo, došli. Dođi da te bre vide. Dođi da te vide. Dođi da te vide. Evo ga, evo ga, moj mališa. Nemoj da mi se gica, šta ti je? Šta ti je, šta ti je, šta ti je, šta ti je, Leo? Čeki, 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 čeki. Vidi. Probudilite, probudilite trubači, jel' tako? Ajde, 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 ajde. Okej, rekli smo da ovde nema ništa. Tako da idemo ovde dole. Jebi ga, moguće da je tu. Idi sada, Leo, spavaj. Čekajte, nije ni ovde. Ako sad ovde bude izlaz, onda sam se definitivno negde zajebo. Nema ni ovde nikog. Brate, ovo je velika. Oh shit. Ovo je velika sad kanalizacija. Evo ga. Ovde. I ovo smo uništili. I izlazimo. Ok, blizu je izlaza bilo. Ima još jedna. Ovo, sad sam zaboravio da je ta jedna. Sorry, mislim da nisam. Moram do vozila da odem. Da, kod ovog je ovde. Tu ima tamo. Da, znam, sećam se, sećam se. Svodim da promenim oružje, idemo sa malo drugim oružjem, čisto. Ovde, evo ga. Sewers. Okej, nema ništa. Sve su bile kratke, ali eto, ova jedna je baš bila duga.
Okej, idemo dole. Ovo je bilo brzo, evo ga ovdje. Okej. Okej, ovdje više nema nijedna. Znači sve tri smo ovdje sjebali. Gdje su mi kola, gdje su mi kola, gdje su mi kola? Jo, ne mogu preko da idem. I believe I can fly. Okej, sad idemo do one druge mape, jer tu imaju još dva. Bar malo da kupimo i municije dodatno. Uvijek se ovdje pogubim, čoveče. Da, došao sam da browsujem tvoj selection. Okej. Za šotku samo sam uzao municiju, tako da će mi to biti okej sasvim. Nisam prodavao ništa. Thank you. Dodatne parice samo. Naravno, treba mi safe passage. Yes, I'm ready to leave. Ok, ups, ovdje ćemo sad da napravimo, tj. Sve ćemo napravimo pauzu, nego opet ću da secnem, čisto da bi ja vidim gdje su, gdje tačno su još te dve. Mislim, znam za jednu, ali ne znam za drugu. Tako da, sad ćemo ovdje tačno da napravimo pauzu, znači secnemo ovdje i završavamo. Ok, nastavljamo. Ok, ovdje odmah levo je ta jedna za koju sam rekao da znam gdje je. Znači odmah ovdje. Fuck. Iza mene je jedan? Nije, okej. Okej, imamo tri puta gdje možemo da idemo. A, nije, okej. Ovdje je samo za loot, tako da mi idemo ovuda.
ću ja ovde. Okej, okay, i ovde je loot, okej. Opet loot. Bože, baš dosta stvari se uzima ovde dole, ovo je baš dobro za pare. Čekaj, tamo mislim da ima još jedan loot. O, nije, evo ga, ovo je baš tu. Ali i loot. Ona vrata vjerojatno ne mogu da otvorim. Tako je, ne može. Ja, mi smo, ja mislim, ovde dole bili kad smo se, ono, rokali. Mislim da je to bilo ovde dole, nisam siguran. Zapravo nije, zapravo ovo je nova kanalizacija, bože ja budala. I evo ga, izlaz. I ostala nam još jedna. I sad ne znam da li je možda u toj posljednjoj možda neki boss ili tako nešto, jebem li ga. Vidjet ćemo. Opa. I evo je posljednja ovdje. Posljednja deveta. Kako bi skočio, ne bi mogao da se vratim posle. Zapravo je ovo sada to dole što smo gledali, ja mislim. Vidiš ih, čoveče. Oh, fuck. A, bežarija. To je to. Okej, mene neko gađa, ne znam ko. A, odavde. Evo ga, odavde. Okej, u zidu je verovatno, tako da me zabole sad za njega.
Čujte, sam potpuno mogao sa ovim da ih gađam. I poslednja. Ok. I to je to, verovatno. Mislim da nemam ništa više što bi trebao da odradim, jer završili smo sve. Znate šta, gde bi mogli još da mogli da odemo? Čisto da bacimo pogled. Mogli bi da odemo do onog matorog. Što je na prvom serveru Blejo. Čisto da vidimo da li možda ima nešto da mi da ili tako nešto što sam sve odradio. Sad baš da bacim pogled. Jer zapravo ne vidim pojentu što sam morao da uništavam one toteme ili šta god da su one planinice, brdašca od kostiju i tako to. Tako da ćemo sada obaciti pogled. Mada je malo glupo, nisam dobio zvaničnu misiju, tako da... Vidjet ćemo. I plus ćemo sada vidimo koliko guca imamo, odnosno tih stvari. Neko nije ništa. To jest, mogli bi odmah da vidimo koliko će... Koliko para dobijamo sve ukupno od ovoga što smo odradili. Znači... Ja je kažem imao 1700, čekaj, sal. Znači imamo book. Tools, gas, food, small objects, beer bottles, oil, čak 6 kristala. Ok, 3000 čoveč. Računajući ove možda stvari što sve imamo. Ove biljke i to. Da, 3000. To znači da smo dobili, ako smo imali 1700, 1300 smo dobili od prodavanja svih ovih sranje. Mislim da mi oni matori ništa neće dati. Tako da, stvarno mislim da mi ništa neće dati, ali ajde čisto da vidimo, da proverimo, da budemo sigurni. To je to, izgleda. Ali to sam odradio. Da, nema ništa zapravo. Samo je trebalo možda prvu da odradim i odmah posle prve da dođem kod njega da kažem
kao, uspeo si, ali ima po celom Westlandu bukvalno ovi ti otvori od kanalizacije i ta sranja, tako da možeš da ih istražiš, ali eto, ja sam ih sve istražio i šta sad? Ništa. Pa naravno, ništa. Okej, okay, to je bilo to, to je bilo kao DLC, ajde nek bude u tom jednom videu, ja ću naravno da iseckam to što sam gledao na dva mesta gde se nalaze ti otvori. Tako da, to bi bilo to. Ima još jedan DLC koji je baš ima kao neki mini story, tako nešto, sa nekom devojkom valja, ali interesantno je što taj DLC košta više od pune igre. Ja sam igru baš jeftino nešto našao, ali DLC najjeftinije koji mogu da nabavim je zapravo skuplji od igre koju sam isto ja platio najjeftinije. Tako da, interesantno je to. Tako da ću verovatno da čekam neki popust kad bude bio, nemam pojma, kad će biti. Pa ćemo da vidimo da nađemo, da kupimo i taj DLC pa ćemo da odradimo. Kao za igru Dark zapravo, što sam našao DLC posle koliko godina od kad sam snimio story. Zapravo nisam ni znao da postoji DLC, ali eto, našao sam DLC pa sam ga u jednom videu samo prešao. Tako da, čekamo isto jeftin DLC za Rage i posle ćemo i to da snimamo. Onda ćemo da imamo Rage 2. Kada isto nabavim, naravno. Tako da, to je to. Pozdrav. Ćuuu.